E possa-se aqui, meu lindo dia! Yes, Johnny! A vida não é assim, Johnny, bem dentro de qual? Para desta minha família, mas tive que lascar com o esterado, vocês têm filhas, vocês têm minha posterida, meu jiotu, jiotu! Do broxli, o naete seria la Balcano, to é lindo, caco laco, četvrte episoda! A caco smo došli četvrte epizode, pa lako, ljudi moji! Uglavnom... Od sad će, ljudi, kako lako serijal da se zove, kako lako ne dobiti walkouta sa Johnnyem, jer bukvalno ne mogu ništa iz tim od Irpekova da dobijem, tako da od danas se serijal zove kako teško. Ne. Ovo je jedan opušten, lagan, chillan serijal kako lako i bit će kako lako i dobrodošli na kako lako. Bože... I evo nas, dragi ljudi, u Fifty Mobile, dobrošli na ovoj treći akaunt, svi znate imamo u Fifty 3 akaunta, a šta radimo na trećem akauntu? Dižemo, pravimo najjači tim u istoriji FIFA Mobile i zato se ovaj serijal zove Kako lako sa Johnnyem, zato što ćemo lako napraviti najjači tim na planeti Zemlji i također u svakoj epizodi Kako lako pozdravim 3 komentara, tako da cepajte komentare, a danas su mi bila ova 3 komentara jako zanimljiva. Jole kaže ovako, Johnny, ti treba da nazoveš kanal Johnny Enzo Fernandez, ali bukvalno ću od sutra nazvati kanal Johnny Enzo Fernandez, jer toliko sam dobio Enca Fernandeza iz ovog timu odira da ja više ne mogu, brate, eksplodirat ću, ali realno dobro zvuči, ono, Johnny Enzo Fernandez, kao neki Španac, jemote, ono, imam 2 imena i jedno prezime, genijalno, brate. Onda Mali kaže ovako, Johnny još ni u jednoj epizodi kako lako nije nosio naočare. Ala mi dobro stoje naočare, a? A Malik, brate moj, eto, ispunili smo i to. I Stefke kaže, Johnny, napravi kako lako merch. Ovo je najjači komentar još na kako lako serijalu. Tako da, ljudi, ako ovaj video pređe 1000 lajkova, ja ću razmisliti da napravim kako lako merch i kako teško merch. Znači, kako lako i kako teško merch. To je bilo realno hit. Tako da, ljudi, vi pišite komentare, pa ko zna, možda neki vaš komentar završi u kako lako epizodi dobijete pozdrav. A ako baš ono hoćete da dobijete pozdrav, morate da bacite like. A u današnjoj epizodi kako lako. Cilj je, ljudi, sa kako lako 112 over na kako lako 115 over da se podignem. Znači, trenutno mi izgleda ekipa ovako. Znači, kako lako izgleda mi ovako ekipa. Cilj je da se podignemo na 114, tako da ćemo otvoriti danas brda pekova. Iskreno želeo bi novog right wingera, znači da dobijem nekog brutalnog Salaha, znači ništa manje nego Salah, 2 brutala centra bekova, Ruben Dias i Van Dijk, novog levog beka i novog right beka, tako da, nema šta, neću, brate, ali bilo bi lepo nešto da dobijem, tako da počinjemo, ljudi, s pekovima. Prvo ćemo da otvorimo ovaj horrible memorable pack, bože, ne znam kako se izgovara, ali prvo ćemo, ljudi, otvoriti ovaj 109 pack i daće Bog. Da će bogovi FIFA nešto dobro meni, Johnnyu. Ajmo, ljudi, počinjemo. Sad ćete vidjeti kako lako ne dobiti walkouta. Sad ćete vidjeti iz ovog, bukvalno iz ovog peka. Ne, iz ovog peka ćete vidjeti kako lako Johnny dobija 110 fekira. Pazi ovo, pazi sad. Pazi sad ovo, pazi kako lako, gledaj kako lako. Ajmo, ljudi, horrible mentionable pack otvaram, tako da daj možda nešto da dobijem iz njega. Ajmo, walkout, zavrti ga, tako je, walkout, kidalica, kidalica, kidalica. Argentina, molim te, striker iz Argentine. Kako lako sam dobio Martineza, koji mi, ljudi, ne da mi ne treba, brate, nego očima ne mogu da gledam. Kako teško, ovo je bukvalno kako teško, kako teško. A, brate, Šintakis, jao, ja sam očekivao nešto dobro, a ništa nisam dobro dobio, tako da baš smo lepo počeli ovu epizodu, baš sam onako srećan sa današnjom epizodom, jer vidim u kom smeru idem, vidim šta će se dešavati nadalje. A sad je, ljudi, bitno da otvorimo ovaj 106 plus pek i da će Bog nešto iz ovog 106 plus peka da dobijem. Uglavnom, ja ništa ne dobijam, ja dobijam Francuze iz ovog peka, ja sam toliki Šintakis, meni ovaj 106 plus pek nikad nije pomilovo, tako da ajde u epizodi kako lako da nas pomiluje. A sad ćete vidite kako lako Johnny dobija 108 Van Dijk-a. Pa i sad, ja predviđam 108 Van Dijk-a. Sad bude stvarno Van Dijk-i, bukvalno ću, ono, past ću u nesvest. Sahranit ću se ako bude. Ajmo, walkout, zavrti ga, please, FIFA, daj nešto. Aj, sam rekao da dobijem Francuze. Magnat! Jo, majko, sam rekao da dobijem Francuze. Jo, majko. Jao, majko, jao, kako lako dobiti Francuza.
Tako treba da nazovem ovaj serijal, kako lako noviti Francuza. Da li je ovo moguće? Da li je ovo realno? Zašto me FIFA troluješ? Ništa, sad idem da otvorim ovaj 103 plus pack. Jel moram? Jel imam ja igrače? I imam, naravno da imam igrače za 103 plus pack. Ili imam ljudi za još par 103 plus packa. Tako dajmo da navalimo ove 103 plus packove. Pa valjda će biti nešto. Iskreno, jako želim iz ovog 103 plus packa Grizija, Devisa, Kulibalija, Saku, Martineza. Dobro, ne treba mi Martinez. SMS i Vlahović. Zamisli, dobijem SMS-a i Vlahovića i spojim ih u napadu. Pa to bi bila bomba. Ili možda Tomorija, ili možda Seksi Žirua. Samo da bude nešto. Samo da ne bude 103. Znači, više od 103 plus, molim te. Sad ćete vidite kako lako Džoni dobija Kulibalija. Pa i sad ovo. Brazil, šta je ovo? Brazil, centralni bek Marquinhos. Nije ovo Eder Militao. 104, 103, koliko je? 103 Eder Militao. Pa zašto 103 Eder Militao? Pa FIFA, pa majku mu milu, pa ja ne mogu da verujem. Ja sam uvek znao da je FIFA teško smeće i teško govance. Zašto ja ne mogu? Evo, ovako, ajmo dalje. Ajmo još jedan pek. Sad ćete kako lako opet dobijem 103 i to istog ovo kako se zove Edera Militao. Pa i sad ovo, isti Eder Militao. Ne, ako dobijem Edera Militao, ovdje ću istiti opet Francuz. Ja ću ovdje istitivirati Francuska i to čuva meni. Gledaj ovo, ja, majko, mila rođena, zašto? Zašto mi ovo FIFA radiš? Zašto mi ovo radiš? Jebote, čuva meni. Jao, Shintakisa, juj, Shintakisa, sine moj. Mislim da više neću čak ni otvarati ovo. Mislim da sam dovoljno otvarao. Mislim da su tri peka sasvim zadovoljavajuća. Daj nešto više, a pazi, 103 plus pek, ja dobijem 103, pa dao sam ja toliki baksus, dao sam ja, ne, ovaj FIFA je teško govno, teški Shintakis, i ne, nemoj, ne. Ja sam rekao, ako dobijem dva puta Edera Militao, znači ovdje da istetoviram Eder ispod Militao i stavit ću gore kako lako dobiti Edera Militao. Dva Edera, brale, boj, jo, zašto, nećemo više, ovi 103 plekovi su sranje, nećemo, čekaj da imam 106 pek. Da li imam ja ljudi za još jedan 106 pek? Imam ljudi, ali imam, ali neću, znaš ono, imam, ja imam Seksi Žirua, ja imam ljudi Seksi Žirua, kasnije ću malo sa ekipom, sad samo još dotovim još nekoliko pekova, otvaram ceo pas. Ništa, idem ljudi ovako da kliknem, pa šta dobijem, znači ako bude walkout, neka bude walkout, please FIFA, evo ga ljudi, walkout je, bravo FIFA, bravo jej, Hrvatska, nemoj left mid, molim te, CDM iz Hrvatske, Prozović, ovo mi se sviđa. Šta sam još dobio? Dobio sam Bergwijnsa, Barelu i Brozovića. GG. Nema šta nisam otvorio. GG. Hvala FIFA. Hvala jej bogovi. Hvala Bogu sinom dra. Znači hvala. Hvala svim ljudima. Hvala svima. Ajde sad u stvari da odem u ekipicu. Znači sad odem u ekipicu i da vidim ja kako sad trenutno izgleda stanje moje ekipe. Što se tiče golmana, dobili smo novog golmana. Znači dobili smo novog Gošu. Znači dobili smo, vidi ga, Magnan, Tajo, Magnan. Samo nemam boostove, nema veze. Što se tiče centralnih bekova, ne znam da sam dobio nešto na... Da, dobio Edera, šta ja ne znam da sam dobio dva Edera. Evo ljudi, bolji centralni bek. Što se tiče levog beka, ne vjerujem da imam nešto bolje. Nažalost, njet bolje. A što je najgore, imam Brozovića, a Brozović mi ne služi ničemu, ali bukvalno. Ali imam na strajkera, ljudi, imam Osimena i Seksi Žirua. Ček da vidim koji ima boostove. Nijedni i drugi nemaju boostove, ali zna se ko će igrati u napadu. Znači, zna se koji crni Osimen, Seksi Tata ide u napadu. Seksi Tata, jesam još nešto dobio, brate. Ovdje nemam ništa, a ostaće tu ovaj, kako se zove, Fernandez. Da li sam ja još nešto dobio? Ja mislim da još ništa nisam dobio. Što se tiče rightbacka, samo da im nešto. Na rightbacku također ništa, nula. Nula, čekaj da im podignem skill boostove i da vidim kako lako će na kraju da izgleda ova moja kako lako ekipa. Zanima me da li smo došli do kako, makar do 113-114, to mi je onako nekako sad glavni cilj, čisto imam još ja, još pekova da otvorim, nego sam sad hteo da napravimo mali presek, da vidimo kako će to sve da izgleda i na šta bi ljudi liči tim. Inače ovaj kako lako imam, ja mislim nedelju i po dana. Na nedelju i po dana imam akaunt i ono, već ubijam, već ga onako rasturam, znači već sam na dobrom putu.
brate, zašto sam dobio Magnana? Da li je realno? Što mi nije dao nekog right wingera ili nešto, brate? Trebao je Salaha i 106 plus peka da mi da, brate, vrištao bi, brate. Znači, uzo bi grtljan, nije ni bitno. Uglavnom, vidite kako izgledaju moje kako lako epizode. Katastrofa živa, ne daj Bože nikom. Kako lako katastrofa ili ono, kako teško, ja ne znam, brate, ovo je užas, znači ja ne mogu ispekova ništa da dobijem, dobro, dobio sam to neko od Edera Milita, dobio sam nešto okej, nije ništa specijalno, nažalost, jesam ja svima njima sad dao boostove, to mene sad zanima, to, i dalje sam na 112, shit, ja ne mogu da se podignem, brate mili, ali ekipa mi je zaista jako napredovala, što mi se sviđa, za nedjelju i po dana sam napravio 112 tim, ja prezadovoljan. Fali mi još neke pozicije, znači, fali mi još dosta pozicija, tako da nadam se ću dobiti nešto kvalitetno, to je ono, znači, ono, nadam se da ću dobiti nešto kvalitetno, sad imamo ljudi da otvorimo još ovih 10 pekova, i sljedećoj epizodi, ljudi, otvaram, znači, još jedan 106 plus pek, i otvarat ću 109 plus pek, tako da će biti ne veselo, brate, nego će biti ludnica. Znači, ludnica, verujte mi šta vam, znači, čeka vas lud epizode kako lako, znači, bit će još brda tonu nenormalnih pekova, tako da, ovo je tek, ljudi, početak zagrevanja, vidite, ljudi, da su ovo chillane, opuštene, lagane epizode, koje traju po 15-20 minuta, gde se ja, ljudi, sprdam, opuštam, gde pričam gluposti, mislim, ja i uvek pričam gluposti, ali ono, objektivno, uglavnom, ajde da otvorimo još ovih 10 pekića, da se zagrejemo, možda ovde nešto slučajno, možda i to obijem, nikad se ne zna. Prvo ćemo početi sa 98 igračima, pa 99, pa 100 i tako ćemo ljudi da obrćemo i ajde, kako lako, sad ćete vidite kako lako Johnny dobija strašnog walkouta, najluđeg walkout. Sam rekao, paj sad, Brazil, nemoj centrali back, molim te. A, iz Chelsea je. Jesam rekao da hoću novog centralnog beka i dobio sam Tiaga Silvu. Ja se izvinjavam, ja sad moram da odem u tim da ubacim Tiaga Silvu. Kako me pokakilo, sine moj. I 101 plus peka, 106 Tiago, ima i 7 boostova. Ma milina, brate. Milina, naš kako. Idemo na 114, pa i sad ovo. 113. Jao, majko, kako me pokakio ovaj Tiago Silva. Kako me lepo pokakio. Sad jako tim lep, naš. Kad imaš u napadu seksi žiruva i odbrani Tiaga Silvu. Bože, mili. Bože, dragi. Bože, ima Boga. Idemo sad 99. Idemo, sad sam srećan. Sad, ovo je, ljudi, prvi put da sam ja u životu nešto iz FIFA dobio. Nešte verovat, prvi put da mi je FIFA rekla, Johnny, evo ti u kako lako serijalu, kako lako strašan igrač, tako da ajmo još jedan kako lako brutalan walkout. Pazi, kako lako, ja sam rekao će biti kako lako brutalan. Šta je pre ovo, Lonor? Italija, evo je striker. A, Ciro. Tajo Ciro, ajde, može Tajo Ciro. Nije loše, Tajo Ciro. Brutalno, brate, brutalno, sine. Kako me ide, brate, znači, ovaj serijal je realno najjači serijal na Balkanu, znači, dalje nema, najjači serijal na Balkanu i tačka, brate, znači, tačka, znači, ajde još jedan, pazi ovo, a nisam rekao kako lako walkout, zato je bio kako lako shit Bremer, shit, ali bukvalno Shintaki iz Bremer, imamo ih i 10, brate, komada, ali nema veze, uložit će se to sve, sad idemo opet na 98-ice, pa 99-ke, pa onda 100-ke i tako sve u krug, ajme jedan kako lako brutalni, teški walkout, samo nemoj da bude kako lako Shintaki iz Bremer, ja, shit FIFA, jesi FIFA govedo, uvek si bila govno, daš mi jednog igrača i navučeš me da otvaram pekovi i onda mi do kraja ne daš ništa, a to je klasična FIFA, to je klasičan EA, to smo svi navikli, realno, kroz godine je to tako, ajmo, ne, brate, sad neće, Frimpong, samo ja nešto da vidim, ovo je na 7, a Frimpong, ček, Frimpong isto na 7. A bolje mi je da mi igra, pa realno, bolje je James, tako da će James i da ostane, nažalost, klasika, ja se izvinjavam, ja sam podrignuo, brate, klasika, FIFA ništa neće da mi da, ne, jesam ja otvarao 98, 99, sad vidim 99 pa 100, jel tako, jesam pogrešio nešto, ajmo jedan, kako lako, brutalni, savršeni, kako genijalni walkout, molim te. Ništa, brate, mili 102 upamekano, imam ih 10 komada, ali ja vezi, ajde, nekako se živi, preživeće se, ajmo, paj sad,
Pazi sad ovo, pazi sad ovo brutalica, pazi sad ovo bolest. Pazi, znači, gledaj ovaj pek. Ovaj pek će da bude najbolji pek u istoriji FIFA. Sam rekao da će biti najgori u istoriji FIFA. Fofana, shit, teško govno, idemo dalje, vrti za iste pare. Ajde im još tri peka, brate, mili, da izvučem nešto, sire, dragi moj, mili. Fofana, baš lepo, double Fofana, baš lepo, double Fofana, ma može FIFA, jebi me dok možeš FIFA, hvala ti FIFA, jevo te FIFA, ne kažem šta. Ajmo, kako lako volka, ajde zavrti ga, brate, dobio sam Tiaga, ajde sad ga zavrti. Naravno da nećeš da ga zavrtiš, tamo je, brate, od kad sam dobio Tiaga, neko prokletstvo, bolje da ga nisam ni dobio. Od kad sam dobio Čira, onda je neko prokletstvo, znači, zbog Čira, ajde da probam ovu kombinaciju, da probam 200, ček, 200 i 299, 200 i 299, 1000% ide walkout, znači, gledaj, 1000%, znači, nema šanse, Kunde, da li je realno, brate, ništa, eto, ljudi, ništa. Još 10 peko, još 9 pekova i ja otvaram 109 igrača. Tako da, u sljedećoj epizodi kako lako otvaramo i 109 igrača i pravimo lude kombinacije, tako da bit će jako veselo. Ima još brda pekova realno da se otvara, tako da jedva to čekam da radim, da otvaram. I to mi ljudi, to za ovu epizodu kako lako. Nažalost, nisam dobio nikakvog right wingera i levog beka, ali dobili smo centralne bekove, što me jako oduševilo i to sam dobio 101 plus peka, dobiješ Tiaga Silvu, lepota, milina, znači gledaj, sad imam Tiaga Silvu, Edera Milita, Jamesa, bukvalno prediv, mislim ono, sredina mi je brutalna, sredinu vjerojatno neću ni menjati, ako ne dobijem nešto bolje od Valverdea, ali u napadu, realno, Sexy Giroud, nažalost, će morati da leti, iako je seksi, ako je onako Giroud i ono, znaš, ono, razumeš, kad kažeš Sexy Giroud, znaš, ono, imaš više, ali ima 135 shooting, brate, Lili, znači, ostaješ u ekipi, realno. A najjači, realno, ima 85 pace-a, ali realno najjači igrač ikada, brate. I stvarno, ono, jedan od podcjenjenijih igrača što se tiče fudbala, ali stvarno, vrhunski napadač, ako mene pitaš, ja se spredam, ono, zezam se s njim, ali lik je, brate, bog, ima nos za gol i to je to. I nadam se, ljudi, da vam se svidio ovaj epizod, kako lako ostavite like, bacite sub, meni se ljudi prikakilo, inače bi ja još tu s vama pričao, nego idem na WC, znači, proterat će me jedan kroz jedan, znači, jeo sam neke maline, ubit će me jedan kroz jedan, a vi ljudi uživate u životu, budite mi lepi, slatki i budite mi pozdravljeni i hvala vam na gledanju, na pažnji, nadam se da vam se svidio ovaj klip i čao.